ça, je pense. Дай ему 3 сигары, Питером, дам. Имш. Вот. Чем разместишь? Ты что? Дал ты не куштало на сыночь, а? А? Ты дал ты не куштало на сыночь, второй значит. Да. Ола, с продавцем сыночь. Маля. Aj odjebi, druže. Aj odjebi. Nemoj da mi prilaziš. Ne prilazi mi. Ne prilazi mi. Ti da mi ne prilaziš. Ne prilazi mi. I kao razvaja piva. Ja bi tebi posljednje pivo dao. A naravno da bežiš kad sam u pravu. Ajde, beži. Kao napušavaš ti sad sve. Djebi, bre, druže, djebi. Djebi, bre. Nemoj mi prilaziš, bre, djebi. Kao ti si najpametniji. Dobro ćeš tim stavom proći u životu. Ti mogu prevarantsko. Evo lopovsko. Mnogo loši ljudi ovdje, brate. Mi smo drugačiji, brate. Svi smo drugačiji, brate, jebi ga jeo. Znaš, ono iz nedelju u nedelju prepolovi se, brate, ljudi i broj ljudi kojima verujem. Prilike sam i znao. Znači, uvoj tako nego, ja uvijek ono vidim najbolji ljudima i puštam i presučujem posao. Ma da. Evo, ko je jadno im izgubi poverenje, brate, taj ja dobi ga više nikad. I ja dva puta verujem jednom čovjeku, ne mogu nikad. Mogu mi dam put i verujem, da me izjebeš. Drugi put i neću stavim prostor nikada mu jebeš.